I'll show you. I'll show you. Zdravo svima, moje ime je Vlado i dobrodošli u novu Survival Games epizodu. Danas smo tu na MCSU. Igramo na Part 72. Ok, idemo na spawn brzo. Ne, nismo otvorili čest. Ne. Jako loše. Idemo vamo, ja se nadam da ću dobiti weapon. Idemo vamo, brzo. Ok. Inače da ljudi, vratio sam se snimanju, da kažemo, relativno, zato što ste mi na posljednjem klipu ostavili dosta podrške, tako da hvala vam puno na tome. Ja se nadam da meni niko neće ovdje uskočiti, ali ok, ja sam od jednog chesta dobio full irona, nice, idemo vamo. Da rasturimo ovaj brodić, idemo, boom, nice. Ok, za ovaj klip nisam pripremio nikakvu temu, apsolutno, zato što jednostavno snimio sam SG, samo da vam kažem da ipak nastavljam sa snimanjem. Tako da, ja sam nadam da će na tom klipu, kako vam objasnim to, na prošlom klip koji sam posljednji izbacio, da će od sada pa nadalje biti toliko pregleda, znači na jedan dan 130 pregleda, 20+ lajka, jer ipak ja imam 600 subscribera i minimalno bi toliko trebalo da imamo na kanalu. Ništa ljudi, nešto sam se zbunio, mislim da mi je neko prvo izleđe. Čekaj, ne, nije to niko. Inače da ljudi, što se tiče mog programa za snimanje koristim Mirrorless Action, ok velik. Koristim ljudi Mirrorless Action i on mi zna oduzimati FPS nekad, što je jako loše. Nice FNS bro. Katniss. Nice, GG. Omg, ja sam mislio da sam dead od ovog lika, po armoru se vidjelo da ne bi trebao da zaginem. Po mom i njegovom armoru, pošto ako ste primijetili kakav je bio moj armor, full iron kao što vidite, što je jako dobro. Ovdje imamo 2 iron, čekaj. To će mi trebati za FNS. Ove sve stvari ću ovdje da povacim, neko uzme. Kada bude dolazi ovdje, učinu mi se kao da mi je neko prije za sljedeće, ali ipak to nije bio niko. Ok, ovo ćemo ovako, sad sam definitivno čuo nešto. Inače ljudi, u ovom klipu nema facecama iz razloga zato što, ok, velik ima diamond sword. Aha, to je ovaj, ok, sorry. Znam ko je ovo, dakle storija, prijatelj. Beži. Znači neću da timujem s njim, znam ko je on, pošto mi je, evo, sad mi je prišao dakle da je rekao da ga ne ubijem, pošto je njegov to prijatelj, ali okej, nadam se da će izdržati do deathmatcha, bilo bi stvarno nice da se on i ja sretnemo u deathmatchu. Okej, idemo malo sada custom strele. Da, što se tiče, danas sam pričao, što se tiče Mirrorless Actiona, pravi mi problem, da tako kažem, zato što, sad ću vam pokažem, snimam ja u 50 FPS-a i kada pogledate gore, snima mi u 70, 60, 70 FPS-a, ali relativno, koliko ja znam, Mirrorless Action ne bi trebalo skida uopšte FPS, što je ono relativno loše. Ukrosi mi kill. Lol.
lol. Ok, ljudi, idemo u deathmatch. Sad ćemo vidjeti kako ćemo se snaći protiv ovog lika. Ja se nadam da on neće uraditi onaj kill, da se samo ubije. Jer zaista bi bilo glupo, želim da bude PvP u epizodi, iako nije bilo puno PvP-a, želeo sam samo da se ispričam s vama. Znači, relativno action ne bi trebao da skida FPS, ali pošto ja igram ono skoro high podešavanje, ima samo teksturu sam stavio na fast. FPS, kao što vidite gore je 120, ali relativno bi trebalo da bude preko 200. Ali ne znam što da radim, znači stavio sam samo ono da mi na actionu bude low da snima. I to je da kažemo nekako pomoglo, nemam pojma ni ja, zato što... Ne, taman sam pričao o tome u epizodi da se neće desiti i samo jednom vidim crveno nebo, ono sve je pao jedan mrak. Ali dobro, ajde, hvala, da se zahvalim. Ok, prebacimo moderna lobby. Ok, znači, snimamo sada sa actionom, ali kao što vidite on skida FPS. Kako to da popravim, ne znam, ja sam na sve načine pokušavao, ali nažalost ne mogu to popraviti. I ovaj klip je samo 6 minuta traje, lol. Tako da eto, znači, pokušao sam sa Open Broadcastom, ako se tako zove, OBS, s njim nisam uspio zato što ja kad snimam, on mi nekako, ne prikazuje mi da snimam sa njim, znači ne prikazuje mi video, krene video i zakoči od me, ne mogu da to fiksam što je loše. AMD Gaming Evolved, s njim mogu samo 30 FPS-a, ali klip gledam u 15 što je jako loše. Tako da to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se, ako jeste ostavite like i mi se vidimo u sljedećoj. Pozdrav!